Kamera javnog svijeta. Kako prođe jedan tvoj prosječan dan ovako kada nemaš snimanja? To smo pitali milion puta. Ja sam milion puta pokušao da negde nađem neki univerzalni odgovor, pošto stalo mi to bilo najtežih pitanja. Kako? Ja ne znam, stalo. Moj dan možda bude noć. Tako da... Kako započne tvoj dan kad se probudiš, a nemaš nastup? Pa kako, zove, ja to ne znam, stvarno meni to potpuno sve ovaj... Kako ne znaš? Pa kako, svaki dan drugačije, mogu ti kaži kako mi započne danas dan, ali već sutra neće da mi započne tako. Ja sam smrda i voli, da ti prdim i voli, da sam smrda pija. Ovo još više smrdi ispred nje, kako igra ja. I ljudi porede veru i nacionalnost, znaš vam. Mislim, ja sam i dalje nacionalnost tu gde sam rođen, Srbija, ne mogu to da promenim, to mi stoji u ličnoj karti. Ali ono duhovno čemu ja težim i gde sam se opredelio i gde sam se vratio, to je islam. Mislim, moja legitimna odluka, što mene tiče, možda da dođe njih 100 da mi priča nešto protiv, mene to ne dotiče. U suštini imam svoje kreirano mišljenje, tako da... E, a reci mi...